Dobar dan, evo nas u jednom novom klipu, kao što sam vam i obećao, ali ovog puta će biti download link, radi se o Pannonija u tovarivaču, sad ćete vidjeti o čemu se radi. Ja znam, za male mašine je idealno, za ovu farmu definitivno to nije, čak ne znam ni da li će moći ono da dobaci do ove prikolice, trebalo bi, ali... Evo o čemu se radi, ukratko. Kao što vidite, znači Pannonija utovarivač. Ima tri priključka, znači tri, ima lopatu, ima ovo za a ima ja mislim i za bale, ali nemojte me držati za reč. Evo kako funkcioniše ukratko. Znači ne znam tačno ko je autor, tako da ne bi imenovao, da ne bi pogrešio, verovatno možda čak ima i više autora. U suštini meni se ovo dopada za neke male mašine, ovo je idealno. I mislim da će vam služiti, baš će vam dobro služiti, znači link imate u opisu. Zahvaljujem se Danielu koji mi je poslao mod i zamolio me da odradim test. Ko je tačan autor ne mogu da tvrdim, ali mogu da vam kažem da ću sad da isključim drive control, jebem u mater. Izvinjam se. Realno ovo bi moglo i na front onu hidrauliku ti da, ali nema veze. A vidite, znači vrlo funkcionalno, vrlo dobar. Imate lopatu, imate i ovo, ja sam namjerno uzeo ovo, namjenski sam uzeo ovo da bi mogao da... da utovaram ova govna što sam skupio u multiplayeru. Tako da, igrajte se, mislim da će vam služiti lepo. Koliko ovo što staje? 746. A dobro, to je korektno, ono. Vidite i sami, znači imate foru, ono, da spustite, da ispusti, da baci, da svašta nešto imate tu, da se igrate, to ću ostaviti vama da istražite. Ja, ne bi to, prosao sam sve, pizdu materna. Kao što vidite i sami, znači funkcionalno, ispravno, koliko vidim nema nekog. Vidite. Ovo ni ja nisam znao iskreno da vam kažem, znači imate... Kad utovarite... Podignete do maksimuma. I onda, kad dođete do prikolice, tisnete slovo V i... On prospe svuda. I onda se vrati. Imate naravno i opciju, kao što vidite, da spustite na hidrauliku. Možete i tako da sigrate, to je već do vas šta ćete da radite. A ja sam išao za ovu lopata varijantu. U suštini je super mod, stvarno super. Koristan je za jako male mašine, znači one koji igraju sa malim mašinama, njima će koristiti super. Meni lično ne koristi, mnogo jer ja, ne jebem ti Marija Jukić. Jer ja se igram sa, znate i sami, sa velikim mašinama, tako da je u suštini to to. Dragi moji prijatelji, link vam je u opisu, Danielu hvala što mi je poslao, Daniele, nadam se da je korektno određena priča. Potrudio sam se koliko sam mogao, pošto nisam nešto uvičan u ovim testiranju modova, ali ja to testiram zbog sebe, čisto da vidimo da li će to da valja, da li to meni godi ili ne. Mislim, u suštini poenta je da vidite što je dešao, ja nešto sada se baziram da editujem klipove, to je, mislim, mnogo vremena, tako da... Eto, dragi prijatelji, uživajte u klipu, uživajte u modu, link vam je u opisu. Sve najbolje, vidimo se u sljedećem review, bit će opet nekih linkova, bit će nekih čašćavanja, tako da je to to za sada. Pozdrav svima.